Ulaskom u dvorište porodice Brtka u Staroj Pazovi primećujemo radnu i dobru atmosferu. Prava zabijačka. Svako zna svoj posao, kaže domaćin Mihal, objašnjavajući da su ove godine klali 4 tovljenika i počeli u 7 sati ujutro. Biće nekih vojda 150-160 kila mesa, otprilike smo ostavljali i slanine i šunke smo ostavljali i oni mišići, tako da biće dosta. Da li se isplati praviti zabijačku? Pa ja mislim da se isplati, pošto volimo da jedemo i onda dosta jedemo mesa, tako da ja mislim da se isplati. Oko podneva već se sprema meso za kobasice i seku čvarci, što uglavnom rade muškarci. Ima ih svih generacija i u ovoj familiji kažu da je sreća to što mladi hoće da uče i također vredno rade. Svi zajedno smo počeli, svako zna svoj posao i to je to. Vi sada radite šta? Meljem meso za kobasice. A koliko godina ste vi u ovoj vrednoj ekipi? Pa ima više od 15 godina. Zajedno. Znači jedni kod drugih idemo i uslužno i ovako. Svi smo ekipa, što vidite, to znači od malih nogu. Svi smo zajedno, svi radimo zajedno. Naši roditelji, naši stari i tako. Sve se to iz generacije u generaciju. Od koga ste učili? Ja od svog oca i tako od prijatelja tu i mislim tako redom. Je li to teško ili zanimljivo? Zanimljivo jeste, teško nije, ko to voli. Bilo je to da si došao tu ujutru posle 6:30 i lepo se kafa, rakija i onda išlo se da se kolje i koji sad isto sve. Veoma je važno imati oštre noževe i mašinice, ali ništa manje nije bitna ni briga oko vatre, jer u tom trenutku ranije su pune baretine. Moramo da vodimo računa i o toj vatri i o samom procesu kuvanja, da znači ti proizvodi baretina, džigernjače, švargle, da to bude na kraju ukusno. Na kraju dvorišta zatičemo jednu grupu žena angažovanu na čišćenju creva. Baka Ana se rado prisetila prošlih vremena. Bilo nas je uvek veliko društvo, bili su to ujaci, tetke, njihova deca, mi smo bili mlađi, sad smo stariji, sad gledam na tu moju familiju, moju decu, ja sam najstarija sad u ovoj kući. Lepo, bilo je i tada i sad je lepo. Kod porodice Brtka se na zabijački okupilo 8 porodica. Tradicija nalaže da koliko porodica, toliko vrsta sitnih kolača, a od svežeg sala vredne kuvarice su umesile salčiće. Jako je mnogo posla, ali niko se ne žali jer znaju da se završiti mora, a znaju i to da će nakon svega da sednu za bogatu trpezu, te će nakon večere uslijediti i pokoja partija karata, možda i pesma, prepričavanje, prisjećanje. Do sljedećeg okupljanja, tačnije do sljedeće zabijačke.